kako je ovdje lijepo. Da li je ovo živa slika? Da li se meni obraćate? Da, dođi kod mene. Stvarno? A mogu li da povedem Etana sa sobom? On je moj najbolji prijatelj. Naravno, hajmo brže, već je sve spremno. Onda ću još pozvati Lindsay. Ona sigurno neće biti protiv. Okej, dođite sad ovamo. Bliže. Ne bojte se. Da, uspela sam da dovedem ljude u izazov. Hajde da počnemo. Ovo je naš novi izazov. Ko bolje nacrta, dobit će nagradu. Koji prvi zadatak da vam dam? Smislila sam. Imam telefon. Eto ga. Stanite. Tako ga nikada nećete dobiti. Dobit će ga samo onaj koga bolje nacrta. Imaćete olovke, boje i papir. Lindsay ima samo zelene, Ethan samo plave, a Nancy je dobila crvene olovke. Hajde, imate malo vremena, požurite. A ja ću za to vremena praviti nove slike. Okej, a vreme je da počnem. Nacrtat ću telefon. Jao, to nije tako lako kao što izgleda, ali snaći ću se. Wow, Lindsay, pogledaj šta je Nancy napravila. Ljudi, uspelo je! Pogledajte kakav cool crtež imam. Sviđa mi se. Šta? Vam se ne sviđa? Ne, to je baš bez veze. Sada ja. Treba mi ravna figura telefona. Uzet ću kontejner i zaokružiti ga flomasterom. Da, tako je. Odlično. A sada sklanjam. Wow, savršeno. Dodajem detalje i obojit ću sve kredama. Cool. Odlično mi ide. A u kontejneru imam hranu. Uzet ću Skittles bombone. O, tako su lepe i šarene. Stavit ću par bombona na mesto kamere. Da, a ostalo mogu pojesti. Zaokružit ću bombone. I eto, sada imam kameru. A još imam pola jabuke. Zagrišću je. Staviti boju na jabuku i napraviti otisak na telefonu. Cool, gledajte, ispao je pravi iPhone. Super, ali ja imam bolju ideju. Naneću boju na papir, a zatim ću uzeti lenjir i rasporediti boju po papiru. Zatim crtam kameru. Oj, još treba nacrtati jabuku. Liznula sam četkicu i nacrtala ovdje jabuku. A sad ću koristiti šljakice. Sipat ću ih na crtež, a zatim oduvati višak. Uspelo je. Deco, vaše vreme je isteklo. Pokažite svoje crteže. Hajde da vidimo, prva je Nancy. Tvoj crtež je užasan. Nemaš talenta. A šta je kod Ethana? Ovdje je već malo bolje. Odlično, snašao si se, svaka čast. A šta je smislila Lindsay? Pa moglo biti i bolje. Nažalost. Dakle, pobeđuje Ethan. Telefon je tvoj, druže. Stvarno? Tako sam srećan, to! Devojke, šta radite? Ali to je moj telefon! Moj telefon pao je i razbio se. Sada nemam telefon. Ne radi više. Prokletstvo. Gledajte kakvi su mi oči. Tako su zabavne. Probat ću ih. To je ukusno. Hoćete li prank? Gledajte. Šta? Zar vam nije smešno? Okej. Onda sam našla ogromno gumeno oko. Gledajte. Da,
Takva reakcija mi se sviđa. Ajde, crtajte. Dobro, nacrtat ću krug uz pomoć flomastera. Ovaj trik sam sama smislila. Da bi ispao ravni krug, dovoljno je samo okrenuti papir. Cool. Uspela sam da napravim 3 kruga. Ovdje ću obojiti crvenom bojom, a ovdje crnom. Da. A ja imam lepu šminku. Eto je. Sad ću napraviti crtež uz njenu pomoć. Olovkom za oči ću nacrtati samo oko. Aha, to nije teško. Sigurno ću uspjeti. Odlično. Oko i trepavice su spremne. A sad ću uzeti karmin. Evo ga. Super. A ovdje sve popunjavam crnim lakom. Šta? Vreme već ističe? Joj, moram početi da crtam. Imam špriceve sa bojom. Istisnut ću 3 boje na papir. Belu, zatim crvenu i crnu. Deco, nemate više vremena. Pokažite šta ste smislili. Hajde da počnemo sa Ethanom. Gde je tvoj crtež? Pokaži. Hrabrije. Da. Užasno. A šta je smislila Lindsay? Pa, nije loše, ali nije ni prelepo. A šta je kod Nancy? O, kakvo lepo oko. Ti si definitivno pobedila. Izvoli. To je moja prva pobjeda. Imam ogromno žele oko. Sad ću ga probati. Jedva čekam. A stavit ću salvetu i spremna sam. Odseći ću komadić. To je divno. Hej, šta vi radite ovdje? O ne, sklonite se od mog oka. Kakva lepa mačka ispala. Smislila sam. Hajde da ovog puta nacrtate mačku. Pogledajte kako je slatka. Hajde da počnemo. Joj, kako je divna. Ali nešto nije u redu. Ne brinite, nešto mi je upalo u nos. Vreme je krenulo. Počnite. Smislila sam. Treba mi samo ruka. Da. Sad ću je zaokružiti. Odlično ispalo. A sad ću nacrtati telo, a zatim rep i šapice. Posle dodajem oči, usta, nos i dlake i lepota. A šta ja da uradim? Smislila sam. Sad ću nacrtati savršenog mačka. Uspeću, a vidjet ćete. Da, super. Vreme je da ga obojim. Koristit ću naranđastu i sivu. Cool. Ispao je tako sladak. A čime ja da iznenadim? Znam. Naneću boju pravo na svoje lice. Da, tako je. A zatim ću nacrtati roza nosić. A sad ću ostaviti otisak na papiru. Uspelo je. Zatim ću malo dopuniti crtež. Dodajem uši, oči, usta i nos. Još par detalja. Super. Svaka mi čast. A kako si slatka, maco. Hajde da se igramo još. Jeste li već završili? Odlično. Vreme je taman isteklo. Ko će biti prvi? Da vidimo. Ja, mogu li ja? Gde je moj crtež? Izgubila sam svoj crtež. Gde li je? Ko ga je video? Nije mogao da nestane. Evo ga. Ali šta je sa njim? Nancy, tvoj crtež izgleda veoma loše. Ne, a šta se desilo sa Ethanom? Tvoj crtež je također loš. Lindsay, svaka ti čast.
To je mace prelepa. Znači, i pobjeda je tvoja. Čestitam. Izvoli svog novog prijatelja. Zaista? Hvala. Ja obožavam mačke. Hajde da te pomazim, dušo. Jo, da li to imam alergiju? Šta? Ljudi, da li svi imamo alergiju na macu? Kakva noćna mora? Bežimo! O, jadna maca. Šta? Ajoj, ja sam alergična. Bežim! Jel vam se dopao naš novi izazov? Ako jeste, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, čao društvo!